ne kažem kriješ iza slike, ali ajte, eto, tebi ću da progledam kroz prste da Pozvaju čujem. me po glas. Biće sljedeći put, biće sljedeći Ajde, put. Daj Bože, već, ja koliko znam, jedno treći put se već, ti si mi gost u emisiji i mislim, čast mi je da mi budeš gost, naravno, ali uvek si nekako iza ove slike. Lepa je slika, ne mogu kažem da je lepa si žena, ali eto, bolje, možda ljudi bi volili... Sljedeći put idemo uživo, sljedeći put idemo uživo, jako. Znaš šta, kad je kritika u pitanju, neke stvari koje ćeš možda ti sad izneseš, ja ne znam šta ćeš da iznosiš, opet mora da stojiš iza svojih reči iza svojih nekih dela ili šta ti ja znam. Tako da bi ljudi verovatno vidjeli, volili da vide sa kim imaju čas da pričaju i ko to njima priča iza te slike. Ali ajde da ostavimo tu sliku. Okay. Ko ti je prvi na tapetu, Dragana? Eto ja ti puštam mašti na volju pa možda da ljudi malo slušaju. Da prvi na tapetu, ovi neka me, kako bi rekla ona drugoplasirana učesnica reality, blokiravaju. Ako me ne vole, nek me blokiravaju. Dobro, ja zaista ne znam kome je reč, možeš ti da samo kažeš kome pričaš. Pa ova gospođa, kako se zove, ova Aneli, drugoplasirana, a znači, elitarka. Znači, nju si stavila na prvo mjesto, ipak je ona na prvo mjesto. Pa eto, ona je onako, ona blokiravaju. Pa dobro, onaj, ja želim odmah da kažem kako se zove, tvojim ljudima i koji su moji tu. Ljudi, ja nemam svoje ljude, zaista... Pa mislim, podršci gledaocima, ima tu dosta i što te voli i što te ne vole. Prate ovaj radio, slušaju, gledaju, uživaju, tako da... Eto, pozdrav za njih ponovo, po ko zna koji put, za sve ljude pa koji... Pa da, ali moram da napomenem, vidjela sam za par sati je ušlo i pregledalo je već 6000 ljudi tvoj story. Ima dosta kritike, odmah da kažem, ima dosta komentara i dosta priča i s tim da odgovorim isto Siti Ahmić i njenoj toj sestri i svim njima koji su izjavili, koji po TikToku ovdje pričaju, eto i pišu i tako, da ja želim kao nešto da uđem ja, kako se zove, reality, pa se tako ja tu nešto namećem, ti znaš da ja u reality neću da uđem, ali volim malo s njima, kako se zove, da se zanimam. Tako i ona je to rekla, Ivan Marinković isto i on je izjavio emisiji, isto neku večer kad je bio sa svojim bivšom suprugom, Jelenom isto rekao, to je ona gaga, kaže, želi da uđe u reality. Tako da ja ne želim da uđem u reality, a kad bi ja ušla u reality, ne bi dobro bilo svima i mnogi bi iz realitija, ali eto, o tom potom. Imamo, primetio sam, nabrala si dosta tih igrača reality. Kako si zaslužila da oni svi, da imaš takav hejt od tih ljudi? Da li si nešto slažila? Pa možda zato što pričam kako se zove istinu.